Saša Kapor priznao je da se dosta ugojio i da je vreme da se konačno pozabavi svojom kilažom. U poslednje vreme jedna od glavnih tema medija je dijeta Saše Kapora, koji se posle duže medijske pauze pojavio u emisiji Zvezde Granda Specijal. Iskreno, ja sam to video. Ne sjećam se baš gde sam i kad to pričao, ali jedna stvar je definitivna da, ajde kažemo, jedno vreme onako nisam vodio računa o tom nekom svom fizičkom zdravlju, samim time nisam ni trenirao jedan određeni period, jer sam se više bavio mentalnom higijenom, tu sam bio u problemu. A sada onako kada polako se ulazi u taj neki ritam, generalno društvo kad ulazi u neki ritam, onda sam odlučio da se vratim na te stare staze i krenuo sam da treniram i mogu vam reći da se mnogo bolje osjećam. Priznaje da ima viša kilograma, ali njemu to očigledno ne predstavlja problem. Ugojio se, jesam normalno, zato što generalno bilo je onako pasivno sve, ništa se nije dešavalo i samim tim, ono, znaš i sam, mislim po sebi, kad ti je onako dosadno i kad nema šta se radi, onda uvek nešto uzmeš da grickaš. Ali ja nisam bio ono nikada nešto, ajde da kažemo, preterano ono, gojazan, da sam baš imao problema i to, ali da imam to, te neke varijacije u 10 kila to negde, da. Laka si lepoto, to se vidi iz daleka. Mnogi učesnici Zvezda Granda koji su u svoje vreme slovili za frajere, sada imaju problem sa kilažom, a za sada jedino Marko Gačić otvoreno priča o tome da želi da liniju vrati na staro. Eto, vidjet ćemo, vreme je pred nama, pa ćemo da vidimo, ono, možemo napravimo neki presek tromesečni, da vidimo ko je dokle stigao. Možda bi Saša Popović u sledećoj sezoni mogao da napravi takmičenje u mršavljanju Zvezda Granda, pa da iz nedelje u nedelju pratimo njihov napredak. Ko ima najbolje rezultate, dobija pesmu od produkcije. Može, eto. Dobra ideja. Za razliku od supruge Nikoline koja snimi pesmu i onda se bavi promocijom, on objavi i smatra da je samo to dovoljno. Ona jeste tu, ajde kažemo, dosta posvećenija u tom nekom smislu i ona stvarno, ona je takva, ona voli da se slika i voli da radi te fotoshootinge i znam, kad god nešto zajedno smo trebali da radimo, uvek pre toga sam ja pravio tenziju, to je bila ono frka. Kao zašto moramo sliku, zašto baš danas, ajde sutra i tako dalje. Jer ja generalno najviše u ovom poslu volim da idem i da pevam. I to mi je ono nekako najlepši deo. Sve ostalo nekako gledam, ne znam kako ti objasnim. Ali eto, sve sam rekao time da najviše volim da odem da pevam, da sam s ljudima, da imam taj kontakt i to je to. Sve ove ostale propratne stvari radim ono zato što bi to trebalo tako zbog ljudi koji vole i poštuju taj moj rad, jer na neki način moram se... O, evo svetla, viš? Aleluja!